Se ceo ovaj pokušaj uspostavljanja reda na državnom univerzitetu pokušao narodu nekako prikazati kao napad na državu i njene institucije. Obrazovani ljudi znaju da je to ista ona rečenica država, to sam ja, za koju se verovalo da pripada prošlosti u nekim dalekim apsolutističkim monarhijama, a ne u akademskoj sredini i akademskoj zajednici 2023. godine. Ako mediji smatraju da je normalno da mi imamo statut po kome na indirektan način rektorka može da postavlja telo koje nju bira i razrešava, ako vi smatrate da je normalno da mi dok stojimo ovde imamo senat u kome stoje 4 protivzakonito imenovana člana senata, ako vi smatrate da je normalno da u etičkim odborima koji donose mišljenja na bazi kojih se ovde vode kvazi sudski postupci protiv naših uvaženih kolega, imate i članove tih odbora i članove tela koje na neki način podižu optužnice ili imenuju neke lice, dakle kadija te tuži, kadija ti sudi, onda vi svi zatvorite oči na ta događanja, ali mi zaista ćemo se truditi štiteći čast naše, mislim hvala vam što vidim da vi ne zatvarate oči, to je samo rečeno na jedan način, mi ćemo se truditi kao zajednica da uprkos daljim zbivanjima i pokušajima spina i tako dalje, insistiramo zapravo da se poštuju propisi Republike Srbije, da se poštuje zakon o visokom obrazovanju u Republici Srbiji, da se poštuju standardi, da se ne maltretiraju nastavnici Državnog univerziteta u Novom Pazaru tražeći se uslovi koji se ne traže ni na jednom drugom univerzitetu u ovoj zemlji. Mi nemamo ni jedan naučni institut, mi nemamo ni jedan naučni časopis. Jedan jedini naučni časopis za društvenu nauku koji smo pokrenuli i koji je nakon nekoliko godina pokrenut je ugašen, bez ikakvog obrazloženja itd. itd. To su sve proverljive stvari. Nema potrebe da čitate nekakva saopštenja o navodnom lošem stanju na državnom univerzitetu. Da li je navodno loše stanje na državnom univerzitetu kada mi trenutno imamo 4 departmana sa društvenih nauka koja nemaju akreditaciju i gde se postavlja pitanje upisa naredne generacije? Kad sam kod pitanja upisa naredne generacije, mi smo kontinuiranom obstrukcijom pripreme za akreditaciju i različitim vrstama podvala koja su trebala da se dese na račun nastavnika Departmana za pravne nauke i tako dalje, o tome možemo nekom drugom prilikom saopštiti javnost, tako dalje, dovedeni u stanje da je veoma upitno da li mi možemo i upisati studente ove godine. Ali ja prosto želim da apelujem da se to pitanje više ne postavlja. Državni univerzitet u Novom Pazaru mora da upiše studente, mora. Bilo bi potpuno normalno i moralno da upiše studente na Departmanu za pravne nauke, na Departmanu za ekonomske nauke, na Departmanu za filološke nauke i na Departmanu za filozofske nauke. Čuli smo i za psihologiju da ima taj problem. I mi apelujemo na državu da pomogne državnom univerzitetu, da nam nastavnici sa drugih univerziteta pomognu, da mi u ovom prelaznom periodu, u ovom praktično vanrednom stanju u koje je univerzitet doveden, osposobimo univerzitet za normalno, kontinuirano bavljenje onim čime univerzitet treba da se bavi, a u interesu studenata.